Šta je ovo ljudi? Šta se ovo danas događa? Kakav je ovo zeleni ponedjeljak? Sve se zeleni. Ajmo, brzo se vraćamo, za 9 sekundi. E ljudi, veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Teme. Ako pratite kriptovalute i kripto teme, vi ste na pravom mjestu. Znam da ako još niste subscriber, da ćete upravo postati subscriber ovog kanala i ako još niste Jumbo član, da ćete se upravo učlaniti u ovaj kanal, zato jer večeras u 8 sati imamo brutalan live stream, neki naši projekti su opet poludjeli. Evo ga, recimo, Book treći dan za redom gađa all time high rezultat. 3 dana za redom, svaki dan, novi ATH. Vidjeli ste gdje je Bitcoin? Teški cirkus, znači Bitcoin danas divlja, kakvo buđenje, znači mnogi su u šoku šta se dogodilo, nisu svjesni šta ih je zadesilo. Mnogi su bili, kad je Bitcoin bio na nekih 16.000 dolara, prilazili su im razno razni stručnjaci po Telegram grupama, Facebook grupama, traderi i tako dalje, objašnjavali su im da chart govori da će Bitcoin pasti još na 12, da bi ga bilo dobro prodati na 16 i kupovati po 12, jer pada 100% na 12. Govorili su da nemojte biti bolesni, još će to ići dolje. Trust me bro, kad ti kažem i tako dalje. Pogledajte gdje je danas. Cirkus znači. Tako da bit će interesantan večeras u 8 sati live stream. Ako ste Jumbo član kanala, vidimo se večeras u 8. Mnogi drugi projekti izgledaju brutalno. Ja sam danas izašao iz jednog projekta skroz. Poukao sam se iz jednog projekta, prebacio sve to u jedan drugi projekt, obrazlagat ćemo zašto sam to napravio, šta mislim da se može očekivati. Znači, totalno jedna nova kripto istraga koju smo nedavno odradili, jedna po meni brutalna pričica isto, pa kopamo po tome, kopamo po starim ljubavima, po starim novim projektima. Večeras u 8 biti će jako, jako zanimljivo. Uživajte u ovom zelenom danu, neka se zeleni i neka večeras kad krene live stream, nek sve poludi, onako da ga naložimo na najjače. Vidimo se večeras ljudi.